Andrej. Ćao. Dobro, ohladio si. Jesam. Šta je to? Pa, večki ih je ubilo. Jeste, a? Da. Koliko je vozio? Ona 66? A ona vozi 66 ima, jel? Tako Željko. Ne, on je vozio 69. 69, onda ga je ubilo, ovo je 68. Hvala lepo. Skoro ko karting. Da, otprilike.